putnika u našem gradu 4 dana. Imamo veliki problem smeštaja, tako da sada sve zavisi to prvenstvo da li su samo zbog smeštenih kapaciteta. Do kada se može znati da li smo konačno biti domaćini ili ne? Pa to ću već znati u toku sljedeće nedelje, pokušati da me primi gradonačelnik gospodin Vlada Vasić, da vidim šta on može da učini oko smeštaja, jer ima neki hoteli koji su digli mnogo cene, neću imenovati nikoga, tako da sa realnim cenama mi ćemo sigurno dobiti, a mislim da je to korisno za naš grad, jer bit će tu jedno dešavanje nekoliko dana gde će televizije i svaki nama pratiti ta dešavanja, a i tu će svi doneti novac u bilan. Ali potrebna je vaša potvrda Bokserskom savezu Srbije? Jeste, ja to moram da učinim do kraja sledeće nedelje, a mislim da ćemo mi do tada već znati sve da li smo u mogućnosti da organizujemo ili nismo. Ring je opština kupila, tako da sada imamo novi ring olimpijski, imamo sve uslove, imamo halu, možemo da organizujemo takav projekat.